tako, ne. Pozdrav ljudi, evo nas u novi epizodi, kao što vidite, ovo je jedan serijal u šahu, da ćemo ja i Bogdan igrati šah, uglavnom, kao što vidite. Svakog utorka ćemo da snimamo šah. Kamerman. Bogdan prvi igra. Evo. Idemo sada... Čisto nekako. Alo. Vidite ljudi tamo. Sine moj, dragiš. E, neću ja kao ti. Dragiš. Neću ja kao ti, nisam glup. Family friendly kanal. Ok. Kad smo bili, Ajde, palimo. Gde ćeš, gospodine? Šahmat! Ovo nije servirano, tako da ćemo opet igrati još jednu rundu. Pošto ovo nije inscenirano, majke mi. Igrat ćemo još jednu rundu. Pa ja sam mogao tebi da dam, da ti uništim kraljicu. Nisi. Mogao sam, sa topom, gospodine, da stopiram. Da, mogao sa topom, tako da... Idemo još jedan put. Znači, ono se nije uopšte važilo, ajde. Trajat će video malo duže ako ga ima. Idemo sad da izvadimo dečko. Oladi. Dečko, aravari. Kamerman učuti. Da, vidite kako. Sine. A šahmat. Šajnis. Ne, poraču. Ljudi se ovdje kaže, ne može se raditi pravno šahu uopšte. Ovo uopšte nije ni pravi, vidite koliko su ove figure. Ovo ću tu da stavim. Bogdan, možemo do sutra ovako? Pa možemo. Igre, ajde. Evo se ovo se nabavi. Vamo. Ali možeš biti sa kraljicom levo da su? Mogu. Mogu sutra dicu. Da si ksavio tu, okej. Gledajte, pa na kraj sveta. Znam šta ćeš? Znam šta ćeš, ali ja neću tako. Glup te pate, dečko. Kako, s čim jedeš? Jeste na pistori. Ovdje se vraćam. Vraća se, a? Idemo tako. Čekaj. Ići pa mi se. Vraća, ne mogu ti. Idem da vratim kraljicu. Gospodine, nije dobar potes. Gospodine... Šta je? Reži. Ajde! Kako ga šišću? Bože.
Čekaj, čekaj, nisam igrao, nisam igrao. Hajde, igri. Čekaj, tu stari. Dobro, neće tako. Loteš? Loš ti potes, dačko. O, sorry. Da, loš. Jedi mi ga. Neću. Neću. Ljudi, ovo bi moglo biti kraj zato što mi pojao kraj, tako da idemo sa sljedeće, ne mogu ništa.